Moram da vam prenesem jedan utisak od najboljih stručnjaka iz Beograda, Novog Sada i drugih gradova, a to je da trenutno živimo u jednom od zlatnih doba našeg strita, srpskog i jugoslovenskog. I to je toliko jak utisak da mi u stvari tek možemo pretpostaviti u sledećeg godinu, 2-3 šta će se dešavati na državnom nivou, šta ćemo sve raditi, gde će biti povezivanje industrije, strita, filma, video igara, povezivanje naših autora i preduzeća sa stranima. Međutim, cela ta profesionalizacija koja ide na to da najbolji profesionalci, najbolji naučnici, da državni sistem sve to proveri, da se sve to negde uklopi, da bude pod konac je idealno, ona u stvari podrazumeva ono zbog čega mi i jesmo u stripu, a to je ono amatersko u nama, ona ljubav koju smo kao deca dobili za nešto što je taj čarobni medij, čarobna umetnost stripa. Mi smo danas opet svedoci jedne premijere, jednog čuda, a to čudo je vezano za ličnost, izmišljenu ličnost koja je u stvari, kako ja često volim da kažem, uticajnija nego većina ličnosti koje su postojale. Nema mnogo takvih izmišljenih ličnosti. Sherlock Holmes je jedna tako, koja je više uticala na čovečanstvo nego većina živih ljudi. Zagor je više uticao na neke stvari na Balkanu nego mnogi istaknuti Balkanci. Sad, vi kad dobijete u ruke Zagor koji su radili vaši ljudi, sa vašim senzibilitetom, sa onom ljubavlju koju smo dobili za ovaj lik kao mali, jer je taj lik odigrao neku svoju društvenu ulogu tokom ratova, to je sad jedna vrlo zanimljiva priča, kako je u stvari Zagor bio pomiritelj zaraćenih balkanskih plemena, kao što je mirio na tamo svoja plemena pomoćaka. Zato je meni uzimanje u ruke ove sveske jedan poseban dan. Mi već jednim delom dobro znamo za opus naših ostavina. Muran je čovek za kojeg je odmah bilo jasno kada nas je Marko Stojanović upoznao u Leskovcu, ti si tad bio laureat te godine, dobio si nagradu Mibel, bilo je jasno što sam tada i prorokovao da će u jednom momentu tvoj talent, tvoje znanje, tvoja posebna energija možda doći do izražaja u Boneliju. I da je možda čak Bonelli i Italija više za tebe nego Francuzi. Zlatibor Stanković, kao aktivista, publicista, organizator raznih festivala i šef Striporame, je dokazao svoju ljubav i privrženost Bonellijom svetu i bilo je logično očekivati ga u ovakvom kontekstu. Postoji ta južnjačka veza koja nas je sve spojila, to je neki pre svega Kokanov duh i Markovo zalaganje i onda dobijamo i nove prijatelje. S nama je danas i Nikola Tasković, budući pravnik, 93. godište Šumadinac, koji se ovde pojavljaju kao novi scenarista srpskog stripa. I vi onda vidite da ste dobili u ruke nešto što ne postoji nigde. Ovo, osim logotipa, ni po stilu, ni po temi, ni po pristupu, vi ne možete dobiti od tih naših dragih kolega iz Italije, iz zemlje briljantnih umetnika, dobrih ljudi, važne kulture, i mi nešto imamo da im poručimo. Meni je ovo lepo iznenađenje, ja još nisam stigao da pročitam, ne sumnjam da su priče zanimljive. Ja sam diplomirani scenarista i dramaturg, vidim ja i kad ne vidim. Međutim, želeo bih sad da čujem priču iza kulisa, nešto što niste do sada pričali, što se prvi put čuje da priznate i sebi šta je ovo bilo i šta će biti. Od koga da počnemo? Nikola inicijator čitave ove priče. Od Nikole Taskovića, začetnik. Nikola, moram da držim mikrofon da bi mogao da sečem ljudi. To je fora. Dobar dan, prvo hvala svima što ste došli. Pa, na početku mog čitanja je bio Zagor. Prvo mi je otac i stric su mi čitali stripove pred spavanje i u toku dana i onda su odjednom rekli samo nauči da čitaš i ja sam na Zagoru naučio da čitam. I tako i on je postao značajan deo mog života, uticao na moj život, na moj neki moralni kompas, na svakodnevicu neku i kako sam ja rastao i sticao i interesovanje za druge stripove, za druge stvari, za knjige, za filmove i tako dalje. Ja sam u jednom trenutku shvatio da se taj začetnik tog nekog mog čitanja, bilo čega, uopšte nikada nije menio, nije se promenio, on je ostao taj isti,
dok sam se ja menjao i svi ostali ljudi koji su čitali, koji čitaju danas Zagora, menjaju svoju ruku, menjaju svoje stavove, a on je jedna stena koja se ne menja. Ja sam onda došao na ideju da ga malo promenimo, da ga izbacimo iz neke svoje, iz nekog svog ležišta, da on bude malo drugačiji, malo ozbiljniji i pošto imam afiniteta prema književnosti, prema pisanju i naravno prema stripu, ja sam počeo da pišem neki scenario i u jednom trenutku preko društvene mreže Facebook dođem u kontakt sa Muranom. Ja nikad ništa nisam objavio, ja sam potpuni amater i možete da zamislite koliko sam bio zatečen kad je posle jedne kraće prepiske Muran meni ponudio da mi odredimo 16 sati. Sve dalje je bilo kao u nekom snu. Ja sam to brzo sastavio tih 16 stavli, ispeglao ih i poslao Muranu i onda je čovjek počeo da crta i da odvaja od svog sna da bi mogli da sastavimo, posle smo priču uključili iz Zlatibora i ovo što možete danas da pročitate je plod tog nekog našeg grada i ljubavi. Napomenuo bih samo, pošto sam vidio da je dosta dece uzelo fanzin, da prva moja priča i nije baš za mlađu populaciju, tako da imajte to u vidu. Dobro je fora da to naknadno kažeš. Dobro. Dobro, sad kad je izašla, kako se osjećaš? Pa, osjećam se isto kao i kad je počelo nekako, nedavno to toliko stvarno. Dalje nekako ujelo kao neku snu, da držim nešto što sam ja napisao fizički u rukama. Reci mi, rezultat je li blizu onoga što si priželjkivao? Rezultat je nadmašio moje očekivanja, jer ono što sam ja imao u glavi, Muran je na vizualnom aspektu samo još poboljšao i dao još jednu dublju dimenziju, tako da je to sad potpuno kompletna stvar. Muran je od one vrste koju je opisao Rajko Milošević-Gera, veliki crtač planete ovog vremena, i pitali su ga kako vi dobijate ubedljivost drveta, kamena, vazduh. Čak i u crno-belom crtežu, onaj njegov dugački potez i gde se volumen dobija ili gustina vazduha u stvari iz drvačine. On kaže, pa lako, ja sam u tom momentu dok crtam drvo, ja sam drvo. Dok crtam kamen, ja sam kamen. Veličina postupka i nerva Muranovog je što Muran hoće svoj svet da doživi do kraja. Pričam sad o likovnom svetu, to je materializaciji. To je i razlog zašto smo se mi tako lako vezali za njega i za njegov svet. Jer ti si vrlo brzo pokazao nama i svoju drugu stranu. Ovo sam karikatura u Leskovcu, koji mesec kasnije sam vidio da si ti vrhunski portretista. U jednom manirističkom polju kao što je strip. Ti u čoveku ideš u dubinu duše, ne ideš samo na fizionomiju ispod. E sad, uzeo si se jednog drugog sveta zanimljivog univerzuma. Ja jedva čekam ovo da počitam. Za par sati samo da završim ovo. Jedva čekam da vidim šta je to, ali ja već vidim da si ti ovde uradio ne samo neke od svojih najboljih crteža, nego si ti možda dao jedan deo naše Bonelijane samim Bonelijama. Kad kažem naše, mislim na nas ovdašnje, opet da etikete preskočimo, kako je izgledalo boriti se s ovim zadatkom? Najkrupnijim od svih koji može da utiče na sudbinu. Na ovakvim stvarima se stvaraju velike svetske karijere, to da znate. Kaže Carl Gustav Jung, u susretu sa izazovom čovjek može postupiti na 3 načina. Prvi je da odmah pobjegne i da se nikad s njim ne sretne, to se u većini slučaja događa. Drugi je da se pobori sa njim da vidimo ko će ubediti. A onaj treći, najbolji, najproduhovljeniji je ostati i zaplesati sa problemom. Ja sam odabrao taj treći. Zaplesao sam sa problemom, sad ne znam, možda ovaj ples bio malo trapav. A možda i nije. Ja ne mogu da odlučim o tome kolika je količina dobrog i koliko ono proizveo. Evo, ja sam i danas te korupciju zapravo.
Koliko je trebalo? Koliko je trajalo? Pa... Vrlo kratko. Pa tako, prilike manje od mjesec dana. Sa svim tvojim drugim poslovima? Sa svim mojim drugim poslovima. Reci ljudima kako svaš. 2 sata, 2,5 sata. Moram da priznam da sam bio šokiran. Imao bih ja sad ovde da analiziram verovatno 100 stvari koje bih ja drugačije kao stvaralac, urednik, savjetnik uradio, međutim ovo je kraj toliko ubedljivo i toliko inovativno na momentu da će ovo negde biti primećeno. Primećeno ljudi koji odlučuju. Vi ste uradili jednu čudnu stvar. Zato ja pitam sad ovako da prosto intimno kako je bilo, šta je bilo. Radili ste Zagora koji nije ovaj Zagor koji mi znamo. To je Zagor na kojem se osjeća protok vremena, što u stripu je inače zabranjeno. Mi ćemo sutra o tome pričati, postoji u teologiji i u stripologiji potpuno isti pojam. Zove se život u večnoj sadašnjosti. U teologiji je ono što Bog vidi kao makro pogled na naše egzistencije unazad i napred i ono što stripski čitalac vidi u svetu svojih junaka i oni u sopstvenom svetu, to je u stvari večna sadašnjost. Ovdje smo to dobili sad drugačije, da nam je razbijena ta magija. Kakav je bio emotivni osjećaj? Ti si u suštini s njim morao da ostaniš, da tako kažem. Ajde malo pričati, kako je materializovan? On je sad mojih godina, tako da, ako sam ostario, onda i on ostario. Dobro, pa malo je, ti si rekao da je 50 godina, ali nije, ovdje je malo stariji. Jeste, skoro 60. Zbog brade. Grafizam ti se promenio. Grafizam je drugačiji, tvoja odluka je drugačija. Zašto si ovo odlučio? Zašto ovo sli? Pa prilagođavam se od... Ovo nije ferijevski stil. Naravno da nije ferijevski, ali je prilagođen do mene. Recimo malo približeno Andreju Vučiću, Rubiniju, da kažem malo moderniji pristup Zagora. Kako misliš da će reagovati? Evo, za koji dan ćemo vidjeti Morena Buratinija. Postupio bih ovaj put na prvi način odgovor na priču, samo pobjegao bih odgovor. Poslali ste Morena? Mi smo bili, postoji Igor Maričić, urednik Epicentri Kovac. Ja ću ga možda vidjeti za koji dan. Prekinuo sam te. Kako misliš da će reagovati? Pa šalim se, sve ono što čovjek uradi, vrijedno je samo ono što je novo. Ako se ponavljam, onda čemu to sve. Tako da nam je drago da sam učestvovao u tome, bez obzira kako će ocen imati. U svakom slučaju u prednosti zato što niko to nije uradio. To mislim da niko nije uradio. Tako da mi je to, iz tog razloga mi je drago. Znači, ja ovo mane, mislim, odmah jedan minus što je latinicu, to odmah minus. Samo jedan nema manje, tako? Da, tome, ovi ostali svi imaju manje. Ovdje ima antologijski scen, Zlatvoje, ti već dugo imaš potrebu i radiš planski na nekoj komunikaciji i približavanju podneblju. Gde je ovo u tom nekom približavanju? Ova sad priča i šta si s njom drugačije uradio nego ovi prethodni momenti? Moram da kažem da mi prvo stvarno onako zanimljivo što je prezentovanje nastala zapravo za potrebe jednog strip festivala u srcu Šumadije, Srpskog Darkodelja. Nije to slučajno kada se ona tako odluči, jednostavno tako i bilo. Ono što je meni zanimljivo, recimo, s jedne strane činjenica da se i Nikola odlučio na jedan iskorak, a obojica smo zapravo krenuli sa istog mesta, iz iste polazne tačke. Naime, postoji jedna priča, najpoznata je za mene jedan od vrhunskih grafičkih romana koji je napisao Tiziano Scala 86. godine, Demon Ludila. Ja sam počeo od te priče, a serijal tih priča, svezaka zapravo koji čine tu priču, jedna od tih svezaka koja, zahvaljujući uslovno rečeno dnevnikovim ekranje, epizoda i tako dalje, nije izašla kod nas kao što izašla u Italiji, i u Fine del Mondo, zapravo kraj sveta, gde se Čiko okreće protiv Zagora, i to zapravo jeste simbolično kraj sveta kada vidimo Čika koji se okreće protiv Zagora. Nikola je krenuo od jedne tačke u kojoj Duh sa sekirom jeste sam, u jednom sasvim drugačijem svetu, da ono bogosloviti italijanski pa i srpski ex-jugoslovenski čitovci, a ja sam počeo od jedne tačke koja se upravo pojavljuje u priči Demon Ludila, to je Brdo na Tanji.
koja je zapravo poveznica svega onoga što se dešavalo pre te Sklavine priče, on napisao Vidanolite, koji je sam Sklavin pisao. Za mene ta priča bila neka polazna osnova jedne kapije prema mogućim svetovima u kojoj će se susresti nekoliko ponijelijih junaka. Odnosno ti si napisao prikvel, što se danas kaže. Pa neka bude zapravo neki vanvremenski tok, da tako kažem, možda bude prikvel ili sikl, što bi se reklo onako, ili cizo nekim, ali je činjenica da je zapravo sve poteklo od Murana. A Muran je želeo jednu jaku vežbu, dakle ono što bi se reklo bez štedelja, kaže nemoj mi štedeti, želim jedan scenario u kojem ću se obrvati na nekoliko junaka. Volio bih da crtam Dragomera, pre svega naravno Zagora, ali mi se dopada i atmosfera koju Bozeli daje u Dalbiru. Da li može da napiše neki scenarij koji će objediniti ta tri junaka i kako bi to izgledalo, jer stilski bi to trebalo da bude ipak malo ujednačeno ako će na kraju završiti u kancelariji nekog urednika u Serđi Bonelli, tako editore. Meni je upravo priča Demon ludila pala na pamet, odnosno Brdo na Tanji, koja je poveznica svih tih događaja i koja je poveznica svih tih likova u ovoj priči. Tako da mogu da kažem da smo i Nikola i ja zapravo krenuli od jednog Zagorovog multiverzuma, gde se susreću njegova prošla, sadašnjost pa i budućnost. I ono što je zanimljivo, sam si se onako naglasili zapitao kako će to reagovati u redakcija, zašto da ne italijanski čitaoci, ima tamo fanzina, nije to nikakav problem prevesti i poslati, i na nekako stigli do italijanskih čitaoci, koji će to sigurno sam znati da cene. Činjenica je sledeća, čak i ta priča koju je Sklavin napisao i za italijanske čitaoce krajem drugoj polovini zapravo 80. godina bila prejaka i preteška i velika većina njih smatra to jednom nultom tačkom u naraciji o duhu sa Sekirom. Dakle, nešto što je moglo, a nije se zapravo desilo ili možda nije. Dakle, neki je svesno preskaču, oni koji znaju o čemu se radi u toj priči, ne bi sad da nekom spoilerujem bilo šta, ali jeste priča koja na jedan brutalan način, ali poetski zaista predivan, definiše Zagorov svet. Nikola se odvažio da krene upravo od te tačke gde je ta priča stala. Na samom kraju te priče Zagor se pita šta bi bilo kada bi bilo. Nikola odgovara na jedan od mogućih načina na to njegovo pitanje. Ako se te dobro razume, onda vi u stvari dajete neku vrstu putokaza za mogući paralelni univerzum, jednu od mogućih verzija Zagora, koja je tamo negde začeta, nije se razvila, ali je nama bliža po senzibilitetu, ili barem vama trojica. Ja bih rekao da je to jedna verzija, jedna mogućnost, da tako kažemo, koja je potrebna i čitaocima. Zagor vrlo često postoji jaki period godinu, 2 dana kada upada u sterilnost neke sopstvenog mitosa. I ono što je treba, ja sam zapravo želeo da napravim priču koja će biti dostojna Muranovog talenta. Znao sam da će to ispričati na pravi način. Ja ne znam da li je priča dostojna njegovog grafičkog pričanja. Iskreno se nadam da jeste, jer on rekao da je uživo dok je radio, baš kao da Nikolinoj. Tako da verujem da smo napravili nešto dobro. Ono što je to Nikola malo čas spomenuo, urednik i vlasnik izdavačke kuće Epicentar Comics, koji objavlja izdanja kuće Serđi Bonelli na američkom tržištu. Da, na američkom tržištu, ako sam to rekao. On je rekao da je ovo nešto nevjerovatno. Dakle, to je ono što je njemu potrebno da predstavi na pravi način Zagora američkim čitocima, što se još uvijek ne dešava u italijanskom stripu, kada je o Zagoru reći. Tu pre svega mislim na Nikolu priču. To vam je veliki kompliment. Ako je tako neko drugi kompliment je ako je crtač želeo i žudeo da uradi u stripu priču ako je uživao, jer to onda znači da ta priča sama u sebi ima energiju nezavisno od nečije grafičke moći, jer ne postoji crtač koji može mrtve priče da da njen život. Mrtvo telo se ne diže, osim u slučaju čuda, a ovo nije to. Sad jedno trik pitanje. Ja već vidim neke od poslovnih mogućnosti koje se sad otvaraju u Moranu. On će se još boriti, možda će i dobiti te mogućnosti i slično. Međutim, da li vas dvojica mislite da vaše priče imaju veći potencijal nego što je ovaj mali? Da li, pošto ja još nisam pročitao, ali naslučujem da postoji mnogo veći svet, vaš lični iza ovoga. Da li bi ovo mogle da budu i duže priče? Što se mene tiče, svakako ja uživam da pišem Bonelli stripove. Ono u čemu ne uživaju urednici, a to je da čitaju priče drugačije
od onog što uglavnom izlazi na trafikama u rodnoj Italiji. Ono što je zapravo moj problem je da ono što čitam već 20-30 godina ne želim da pišem baš tako nešto, već nešto što je bar iole drugačije nekog drugog smera. To malo teže prolazi, zna to je Nikola, verujem, znaš i ti, moram upoznati sa time, i čak i kada je reč o samom grafizmu, Italijani traže da to bude upeglano, makoliko da je crtač talentovan, dok ne aminuje neko i kaže ovo jeste za nas, crtač ostaje na nekom stand-by-u. Što se Murana tiče, da sam, ja urednik i da neko donese ovako nešto, rekao bi svakako, molim vas, koji je prvi slobodan scenarista, ko može da napiše 5 probnih tabli za ovog čoveka da jednostavno odmah probamo nešto se. Ja se nadam i vjerujem iskreno da će se tako nešto desiti. Pomenuo si da Muran po nekom svom pripovedničkom senzibilitetu, grafizmu, u ovom trenutku ja slažem se više gravitira upravo u Nedi stripu. Njegov govorka je brza, nedvosmislena, jasna, tuš takođe, a pritom kad je reč o samom tušu može da daje nešto sasvim novo, što vrlo često fali po nerove produkcije. Nikola, odgovori pa ćemo na Murana da se vrati. Pre nego što direktno odgovorim na ovo pitanje, ja bih napomenuo da ovaj Zagor uopšte nije onaj Zagor koji znamo i koji smo čitali na godinu. To je potpuno neka druga dimenzija koja kao neku početnu ideju ima Marvelove, DC-eve, paralelne univerzume. I baš ovo što je Zlatibor u svojoj priči spaja neke univerzume, to u suštini jeste ova moja prva priča. I ona je u stvari samo uvod. Ovo je prvih 16 tabli za priču koju ja i dalje pišem. Nisam je završio, imao sam i neke kreativne probleme što se nije tiče, ali sad je jasno i bilo da mi kraju. Dakle, samo uvod u nešto što sam ja zamislio kao neki čak i mini serijal koji bi mogao i da se nastavi, da ima neki svoj život pored regularnog Zagora i pored Zagora na kako su čitaoci navikli sve gledaju. Zahvaljujem. Muranu sam predvideo određenu reakciju na ovo, sad pregledajući, počinje da gledam i detalje. Ukebao sam na par mesta i brzinu rada, gde je brže rađeno, a gde je sporije. Međutim, neko ko se bolje razume u crtanju, a ja sam sve vremena bio na putu da budem poluprofesionalni crtač, može da vidi da je ovde, u stvari, je dat katalog tvojih mogućnosti. A ti si čovjek eklektičan, čovjek više stilova, čovjek ogromnog stilskog dijapazona. Vi ovde možete vidjeti 10-ak stilova koji su lukavo sakriveni ispod iste fakture, iste materijalizacije u dušu, ponekad. Ali ponekad i nisu. Koliko je to bio izbor i namera da se napravi kataloško predstavljanje, a koliko te vukla sila priča, ovo je fragmentovana priča koja radi sa dimenzijama. Ovo te namjerno pitam, ne može ti škoditi sutra kad oni budu odlučivali jesi li ti novi njihov adut, ali mene sad zanima način rada, ovo te fanovska pitanje. Znači, jesi li sve napravio katalog ili je ta različitost stilova samo izlazi? Sve je uglavnom kako me ponese. Znači, pustilo me nose, mada u ovom slučaju na početku je ta odrednica da im se prezentuju mogućnosti da oni mogu, znači kao budući poslodavci da kažem, da primete šta sve može i na koji način može se. Znači, možemo reći da je to bilo želja da se predstavi mogućnosti, ali opet, ja kad počnem da radim, ja prosto više ne mogu da kontrolišem na koji ću način. Mene povuči taj tekst i onda radim. Koristim razne tehnike, znači od skalpela, belih tempera, znači da bi postigao neki efekat, koristim dosta načina pristupa radu. I pustim da me to prosto ponese. Jesu ovo Kordi i Marko Stojanović? Jesu. Dva pitanja. Nisu negativci. Dva pitanja. Je li ovo dobro kao fanovski rad?
Pa odobren je taj, tako? Pa, s obzirom da sam ja nedovršeni pravnik, po meni nije znao ništa o ovome. Što se tiče autorskih prava, kad nešto izdajete u okviru neke manifestacije i nešto što pokriva neka škola i nešto što na kraju služi kao neko edukativno sredstvo, u ovom slučaju pokazuje i naše sposobnosti, pre svega Muranove, iako je to pre svega, i to je najbitnija stvar, to se deli besplatno, znači mi od ovoga nemamo ni jedan dinar, ni ništa ne zarađujemo, svi smo radili besplatno, ne morate ne pitati nikoga za to. Vidi, to je bilo i opravdanje Pirate Bay. Poslednje pitanje, pre nego što damo reč u publici, da li mi u stvari prisustujemo prvoj pojavi u Zagoru da ne postoji gnudnjak ispod Haljina? Ne. Bilo je par scena i rezovne serije, ali što se ovako pojavljivanja tiče, sigurno je primjer. Sigurno primjer. Gospodo, ja vam se zahvaljujem. Vrlo sam srećan da sam imao priliku da ja moderišem ovo, sledeći put da bude ćirilicom, da budete deo kulture. Ako mogu da stavimo odbranu toga. Prvo, ja sam veliki zagovornik ćirilice, a ovo jednostavno nismo hteli zato što ide i u Bosnu i Hercegovini i u Hrvatsku. Tamo ljudi su pismeni kosmopoliti i slično, znači... Što se tiče ćirilice, manje To je tri pitanje koje svi vam postavljaju, znači upusti se. Ima li neko pitanje za ove naše dobre kolege koji su možda uradili jednu malu istorijsku stvar za ovdašnji strip? Možda i poneka karijerica bude lansirana i tu povisljeno. Što im iskreno želim jer mislim da su zaslužili. Naravno, svako dobije ono što je zaslužio, ali u ovom slučaju ovo je verovatno najbolji način da ovdašnje moći, ovdašnji talenti budu primećeni na mestima koja su centralne u Evropi. Ponekad zaista ne treba nuditi i ne treba tražiti pažnju, ponekad samo treba kazati. A nek trče za tobom, nek se štigla ovome što se kaže u ovom kraju. Ima li neko pitanje? Šumadinci. Onda bih ja na ovom mjestu zaustavio. Zahvaljujem se. Jedan aplauz za naše goste i idemo dalje. Najbolje sreće.